Evo da čujemo i vaše utiske, gospodine Savo, ovde ste kao predstavnik grada koji zaista svaku priliku koriste da pomogne Romima i da podrži svaku njihovu inicijativu. I ono što je jako važno, da su se Romi veoma dobro integrisali u većinsku zajednicu i da jednostavno nema života ni Srba bez Roma i obrnuto. Da, to je potpuno tačno što ste rekli, da na ovim našim prostorima, govorim i u celoj Srbiji, i ovamo na južnom i istočnom delu, su dva naroda koja su veoma, veoma bliska, tako da i mi učimo od Roma, kao što Romi uče od Srba, i veoma su dva naroda koja mogu mnogo toga zajedno da urade. Romi evo, ove godine završavaju na neki način manifestaciju Pirusko kulturno leto, folklorni deo, dakle njihovim gostima koji dolazi iz Zaječara, Bora, Babušnice i Bele Palanke, i evo oni će na kraju staviti šlag na tortu posle niza raznih folklornih manifestacije koje se organizuju u okviru Pirusko kulturno leto. I meni je jako drago što ću imati prilike da ovde i prisustujem ovom skupu.